Ćao drugari, konačno počinje nova sezona na našoj Marakani. Crvena zvezda igra protiv Radničkog iz Niša. Ja iskreno vam budem, nisam ni stigao da napravim najavu za ovu utakmicu, a mi smo već poveli. Aleksandar Kataj je postigao u drugom, trećem minutu prvi pogodak u novoj sezoni. Tako da ako se pojutru dan poznaje, bit će ovo još jedna istorijska fenomenalna sezona za našu Crvenu zvezdu. Mi se nadamo ćemo na kraju ove sezone slaviti 34. titulu kao i duplu krunu, kao i što veći uspjeh u Evropi. A sve nove sezone, tu su i novi dresovi, te ćemo čuti reakcije naših zvezdaša u novim dresovima kao i očekivanja pred novu sezonu. Vi ostanite uz nas da vidite kako je tekla ova utakmica i kako su se naši najdraži zvezdaši proveli. Kangva, onda Kataj i Bakuta.
Tako je. A ti se sviđaju novi dresovi? Da, super su, baš su lepi. Baš su lepi. I hoćemo osvojiti opet titul na kraju sezone. Naravno. Naravno, hoćeš doći ako budemo stavili titul. Hoću da. Naravno, vidimo se onda i tada. Hvala ti. Drugari, kako se zovete? Aleks. Aleks i Filip. Jel vam se sviđa na Marakani? Da. Nije vam prvi put, ali tako? Nije. A da čujem ko su vam omiljeni igrači? Kako? A tebi? Korijen. A da čujem i, pošto sada je nova sezona i novi dres, jel vam se sviđaju novi dres? Da. Lepi su detalji, kragna, sve lepo, sve se lepo. Dobro, onda se vidimo na Marakani. Još jedno pitanje samo. Hoće mi na kraju ove sezone ne staviti dupu krugu? Hoćemo. Važi, vidimo sada i tako. Aj ste pet. Našli smo najmlađu zvezdašicu danas na Marakani. Ona ima samo 12 mjeseci i mogu samo njeno cenjeno ime da čujem. Milica. Milica. Zdravo, Milice. Zdravo. Ja, kako si slatka. Je li je prvi put na Marakani? Verujem da je. Nije. Bila je sa 8. Sa 8? 7-8 mjeseci. Odlično, ona će biti onda redovan zvezdaš kad poraste. I sezonsku. I sezonsku. Odlično, hvala vam puno. Predstavite se. Milijan. Ja sam njih upoznao pre... Dva dana, ali tako bilo? Da. U zvezdanom karavanu u Kozarevcu. Opa! Je li vam bilo lepo tada? Da. A je li vam sada još lepše? Da. Je li vam, nije vam prvi put na Marakani, kako se sjećam? Nije, već ste bili. A kažite mi kako vam se sviđaju novi dresovi? Dobri su. Prelepi su, da. A nova pojačanja, evo Kampa je dao gol već na prvoj utakmici, jeste zadovoljni? Da. Jeste? A ko je dao još dva gola, znate da nikada? Bravo, bravo. Će biti ovo još jedna sjajna sezona za našu zvezdu. Ako smo ovako već počeli, mislim da će do kraja biti sjajno, da? Da, i bit će dupla kruna. I bit će dupla kruna. I što dalje u Evropi? Da. Odlično, ajde vidimo se na prosliju dupla krune, a i pre toga. 25. Hvala. Drugari, ovdje sam sa... Andrejem. Sa Andrejem. I još jedan veran zvezdin navijač ima i zastavu. Da vidim. Bravo. Kaži mi kako ti se sviđa na utakmici. Utakmici je ekstra, obožavam ovakvu utakmicu, uživam u ovome. A nije ti prvi put na Marakani? Jeste prvi put, jeste. Pošto mi slaze, recimo. A, odlično. Da. A kaži mi, ti se sviđa onda ovdje na Marakani? Da, ovo. Dolaziš nam opet sigurno. 100%. I ko ti je omiljeni zvezdin igrač? Borija. Da, mi ću kasnije da ga pitam za dres. Dobro, vidjet ćemo, možda ti se posreći, a kaži mi samo, sviđaju novi zvezdini dresovi. Da, da. Dobro, vidjet ćemo na kraju da si dobio Borjanu dres. A, pa se vidimo onda na Marakani još. Znači pet. Hvala ti. Gari, ovdje sam sa Ognjenom i Vukanom, jer tako nisam pogrezio. Eto. Vama nije pripada Marakani. Nije. Ja vam se sviđa ovdje? Da. Mnogo vam je lepo. A ko vam je omiljeni zvezdin igrač, da čujem? Kataj. Kataj, a tebi? Meni... Papkov. Drugari, gotovo je prvo poluvreme, sjajna igra naših fudbalera, 3-0 na poluvremenu, golove su postigli Kangva, Kataj i Papkov. Sjajno prvo poluvreme, mi se nadamo sličnoj igri i u nastavku, tako da naši navijači su svi do sada srećni, nasmeni, ja bit ću takvi i na kraju utakmice, u to sam siguran. I svima se sviđaju novi dresovi, to smo i očekivali, pošto su dresovi stvarno prelepi. Mi ćemo vidjeti da snimimo još golova naših fudbalera, kao i da čujemo još neki komentar naših najdraljih navijača. Drugari, predstavite se. Dušan. Da vi imate jednu posebnu želju reći, gdje se mogu da vidim če je. Znači, za Miću. Za Miću, da Miću da da dres. A imamo sviđaju novi dresa. Da. Ali vi najviše Miću. Da. Ali mnogo su lepe dresa. Kako se sviđa? Je vam prvi put na Marakani? Nije. Evo je drugi meni. Jel vam lepo na Marakani? Fudbalski klub Crvena zvezda čestita Novaku Đokoviću četvrtom zastupnu titulu na Wimbledonu. Segu na Wimbledonu, a 21. Grand Slam. Crvena zvezda, Radnički 4-0, Osman Bukarin.
Drugari, predstavite se. Kako se zoveš? Aleksa. Aleksa? Petar. I? I Stefan, je li lepo na Marakani? Da. Jeste. A je li vam prvi put na Marakani? Aha. Jeste. Tebi? Hoću nije prvi put. Nije prvi put. Meni je njemu nije. A tebi jeste. Tebi jeste. 25, je li lepo na Marakani? Jeste. A vi ste već redovni, pa sam siguran da vam je lepo. A ko mi je omiljeni zvezdan igrač? Ja Vakov. A nije Kataj. Kataj. A ti? Kojite nebe. A sve ih voliš? Je li sve ih voliš? Znam da ih sve voliš dobro. Jel vam se sviđaju novi dresovi, baš su? Da. A vama dvojici se sviđaju novo povećanje, Bulgari i Kangva dali golove. Odlično, hoćemo da vidimo još na vas na Marakani. Ajde, bacite pet sisa. Hvala. Najlakša pobjeda! Najlakša pobjeda! Ajde, da mi kažete... Dobit ćete 7-0! 7-0. A kažete mi kako predstavite, kako se zoveš ti prvo? Teja. Teja, ti? Danilo. Ja sam Filipi. Filipi. Marko. Marko. Ko vam je omiljeni zvezdni igrač? Ajmo sad svi u glas, ko vam je omiljeni zvezdni igrač? Borjan? Borjan. Svima Borjan. Jel se sviđaju novi zvezdani dresovi? Sviđa. Prelepi su. Je li vam prvi put na Marakani? Nije. Nije. Vi ste redovni, vi volite Marakani. Tako je. Dobro, koliko ste taj koji će biti taj rezultat? 7-0 sam. 7-0. 7-0. 8-0. 8-0. Sada je 5-0. Sada je 5-0. Sada je 7 ili 8. Skromno. Dobro, ajde, vidimo se na Marakani. Mnogo ti je lep transparent, jesi naravno da će Kataj da ti da adres? Da! Ćao, kako se zoveš? Lazar. Lazar? Ti prvi put na Marakani? Ne. Nije? Ne. A ko ti je omiljeni zvezdani igrač? Ivanić. Ivanić. Ja ti sviđaju novi dresovi? Da. A vama? Meni je omiljeni igrač. Da. Da. A vama? Da. Da. A ko je vam omiljeni igrač? Aleksandar Kataj. Kataj? Meni je Bojan. Bojan? Stvarno? Da. Ajde sad sve zajedno da vas čujem jednom zvezda. Zvezda, jel može? Zvezda, zvezda, zvezda! Sezona, novi dresovi, ali stara dominantna zvezda, velikih 4-0 u prvom kolu protiv Radničkog iz Niša. Sjajna partija naših momaka, čak dva gola postigli su naši novi fudbaleri, a to su Bukari i Kangva, a sa njih videli ste Pavkov i Kataj, postigli su pogotke za konačnih 4-0. Odlična partija naših momaka, vidimo se u narednim videima i nadamo se da ćemo proslaviti i ove godine duplu krunu i da ćemo slaviti što veće uspehe u Evropi. Vidimo se!